Hoćete da imate slobodan dan u ponedeljak? Uplašeni radnici ne smiju javno da govore o naredbi menadžmenta Jure da na međunarodni praznik rada svi zaposleni moraju da dođu na posao. U Juri je zabranjeno sindikalno organizovanje, ali u sindikatima znaju za probleme radnika. Verujte mi, tamo je zastrašujuće. Zastrašujuće iz više razloga, jer nema neke određene kontrole tamo. Nema možda inspekcijskih nadzora u delu šta se tamo radi, koliko se radi i kada su ljudi padali u nesvest, kada su se zatvarali da rade duže nego što treba, opet, niko se nije oglasio. Mislim da je država najveći krivac, jer je ona dala sredstva, 10.000 evra po svakom zaposlenom da bi se tamo zaposlili. Rukovodstvo fabrike iz Južne Koreje godinama izbegava da o optužbama radnika govori javno. Jednostavno su me otkačili i rekli da vas udaljim. Niko od direktora u kompaniji Jura u Leskovcu nije želeo da govori o tome da li će ponedeljak biti radni dan za njihove zaposlene. Iako smo se na vreme i uredno najavili, oni su naredili obezbeđenju da našu ekipu što više udalji od ulaza u fabriku. Jurina fabrika u Leskovcu otvorena je pre 4 godine i u njoj je zaposleno 1600 radnika. I ja smatram da svaka institucija treba da radi svoj deo posla, ni ti gradonačelnik, ni bilo ko treba se meša u svemu tome, a radnici imaju svoje prava i oni treba da traže svoja prava po zakonu, a nadležne institucije da rešavaju sve ono što je njihove nadležnosti. Kompanija Jura je nedavno počela izgradnju još jedne fabričke hale u Leskovcu, gde će posao dobiti još 700 radnika. Grad je besplatno ustupio zemljište za novu fabriku.